Welcome to stream, sir, good games. Evo, krenuli su jači. Ovaj Daniel Naroditsky, kao ili već kako god, je jako crna zemlja. Ima FIDE 2600, streamer šaha, komentator šaha, ima na chess.com-u, ima 3000 i nešto rating. Ovo je baš jako crna zemlja. Hvala puno. Znači, ovaj će da bude problem, veliki problem, brati. Ajde vidimo, welcome to stream, sir, good games, sir. Ajde vidimo da li ćeš prijatelji ne napraviš problem, jete. Ajde vidimo prijatelju neke pozicije, znači konačno smo, rekli smo, idemo od slabije ka jačem botu da vidimo šta se igra. Djolence je došao na 10, znači da vidimo šta se igra, kad se igra, zašto se igra. Dobro, prijatelju, sa C5 uđeš uz maja, nećeš da uđeš uz maja, dobro, pitam samo. Opet, nećeš uz maja, prijatelju, ako ćušnem ovo ime da zapalim tavlo, rock and roll za kućni savjet, dobro. MR, Luki, gde si je, gde je good game, uvek je good game, sir. Uvek je good game, i kad izgubim i kad dobijem partiju, uvek je good game, to smo se složili. Kako beše ide, brate? Kako beše ide? Znaš kako se kaže, kako ide? 2600 za mjač. Kako ide linija, brate? Na H5, SH5, LH6. Ajde da saznamo, hoće LH6. SD5, pojedem pešakom, pojede, račetimo celo tablu. Ili da vratim SB1, ili da vratim skakač B1, to mi je, ne radi magarinja. KSA, ne, nikako na F4, ima tu uvek da me čačka, nikako. Nikako, prijatelju, nikako, mogu tu da pojedem. I kad pojedeš ovde, pojedem ovde. I kad se pomeriš, pojedem onda ovde. Ništa neću dobiti tu. Kako beš ide, zaboravio sam, brate. Kako beš ide, sunce ti poljubim. Ako pojedem ovde, pojedeš figuru, pojedem ovde, pomeriš se. Nemam LH6, magarinjo, zemljače, magarinjo. Na SD5, SD5, pojedem. Pojedem, SD4, pojedem, celo tablo račistimo, tako, ali ima G5 na kraju. Da, Naroditsky, da. X Nikola, da sam kanal, SD5, SD5, ED5, SD4, SD4, ED, LD4, LD4, dama D4, G5. I tu je bolje. I tu ili nije bolje, brate. Pa, dobro, ništa. Vrati se, Neno, vrati mami i tati. Dobro, da ide, zamenimo celo tablo. Prijatelju, ovo ću da pojedem ovde. Ovo ću, prijatelj, da pojedem ovde. I G4. Može G4. Može G4 ili LD4. Ne G4. Definitivno G4. Dobro. Dobro, dama H2. Da li mogu dama H2? Ne žrtvovat ću tu kvalitet. To ću sigurno da žrtvujem kvalitet. Samo da vidim kako da žrtvujem kvalitet. LD4 pojedeš tu, ne mogu. Ko crna zemlja napada, Hanebale, došao ga ovde sremeć. Čekaj, ima dama F6 na kraju. Da mi visi na B2 i da visi na F3. Ovo se neće završiti remi. Pazi šta ti deki kaže, ova se partija. Visi ovde, mat. Na LD4 pojede, visi ovde. Ko ti je najjači partijnik kog si pobedio? Abdusatorov Nordirbek. Čekaj, šta mi moramo ovde, dobro? Cofi 3, pa žrtvuj kvalitet za neče, pa ne mogu, vrate mi, ali da mogu odigrao bi, ne mogu, raspade mi se pozicija, sunce ti poljubim, preti tu da mi svirne da predam odmah, vrate. Raspade mi se pozicija, pazi šta ti deki kaže. Raspade mi se pozicija, visi ovde. Nevrovatno, koliko u sekundi mi se raspala pozicija, nevrovatno, brate mili. Sad ću vati za tikvu DNA. Tu, visi ovde. Da li mogu tu poziciju da izdržim? Visi ovde. Vidi ovo, brate mili, taktike koliko ti dušo želi, brate. Vidi ovo, sunce ti poljubim, taktike koliko ti dušo želi. Pojedemo ovde. Taktike 3, 6, 3. Au, brate, 2, 3 pešaka manje, brate. Očistio me kometlom. Nisam obratio pažnju, brate, moj Dejane. Lepo me dobio, sunce ti poljubim. Moram da priznam. Lepo me čovek dobio, brate. Lepo. Daj da odigramo ti jedno da te vodim na more. Pa lako da me vodiš na more, aj mi kupi patofne. Prijatelje, lako da me odvedeš na more, ajde,
kako se zove, mi kupi patofne, lako da me odvedeš na more. Ne mogu, nevrovatno, brate, mi nije. Lapa me odve na more, da li je moguće da nisam obratio pažnju. E, šta sam trebao da odigram? To ćemo to da pogledam. Ova ide na analizu, odmah posle strima. Ide odmah na analizu, prijatelj, ne ide posle strima. Moram da pogledamo, da vidimo gde sam pogrešio. Moram, prijatelji, da pogledam, da vidim gde sam pogrešio, što se kaže. I raspala se pozicija. Bukvalno se raspala pozicija. Pazi šta ti deki kaže, raspala se pozicija. Dobro, čekaj, isto mi da izvedemo celu tablu, da promenimo nešto. Nemam top H3, nemam. Imam dama H4. Prijatelji, dama H4. Ču moj da ti dam. L2. Ne, pojedemo da dobro. Lepotica, pa sve su lepe zemljače. I kad izgubim i kad dobijem, sve su lepe, prijatelje. Preti mata ovde. Ne smiješ. Preti mata ovde. Dobro. Uvrati, meni težav čovjek za saradnju. Definitivno težav čovjek za saradnju. Čekaj, šta nije ovde sam, misliš tu. Dobro. Aleksa, Azo i tako da, i tako da je došao kao desi zemljač. Desi, moji dobri zemljač. Čak i stavim da razvijem figuru, pivo, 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 mi volimo pivo, drži vodu dok majstori odu, znaš kako se kaže, prijatelji, znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, tu, dama C3, pojedem ovdje na šah, nemam top H1, nemam prijatelju top H1, lepo igra, sunce mu poljubim, lepo igra neke pozicije, visiš tu, visiš tu, dobro, pojedem ovdje, prijatelju, pojedem ovdje, i kad pojedeš, imaće 140 kila pešaka više, brate. Pa, šta radite? A što on ima 5 minuta više? Pa zato što prijatelj igra mnogo brzo i mnogo jako, visi tu. Visi tu. No, pojedem ovde, možda mogu da zamutim vodu, et. Pazi, možda mogu da zamutim vodu, et. Možda prijatelja mogu da zamutim vodu, ajde saznamo, et. Ajde prijatelji da saznamo da li mogu da zamotim vodu, et? Ne mogu da zamotim vodu. Ne mogu, G2 predam odmah, et. G2 predam odmah, visi tu, bravo, good game, et. Znači, kako sam izgrešio, brate meni, et. Good game, sir, good game. Kako mi istehničio, u sekundi mi istehničio. U sekundi mi istehničio, sunce ti poljubim, u sekundi, brate. Dobar si, znači, dobar si, moram da ti priznam da si dobar, good game, sir, good game, et. Good game, sir, good game, et. 87,2, ja sam imao 76, 2 great, 17 best, 6 est, excellent, jaki, jaki, igra se na 5 plus, 5 plus 5, 5 minuta plus 5 sekundi se igra, čekaj stani da vidimo, gde sam ja to pogrešio, gde sam ja to šino, pazi, B5, B4, ne kažemo, on se jedna napada s jedna strana, s druge, ovde sam bolji, to mnogo sam bolji, brate, čekaj stani da vidimo šta sam treba da igram, dobro, daj mi liniju, SD5, SD5, i ako pojede SD5, pojedem i na SD4, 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 LD4, LD4, G5, znači tu sam poziciju treba da igram, dobro, treba zaljeti, zelo, vaso, 10 zemljače, tu poziciju sam treba da igram, ja sam pogrešio, i SD4 gruba greška, ovo će da potraje da ga dobiješ, pa to jeste svrha strima zemljače da potraje G4 gruba greška, G4 gruba greška, eti, dobro, čekaj, stani, da vidimo šta sam treba, top H3 je bolji potez, i onda G4, znači top H3, bolji potez i dejan G4, joca, gde si zemljače, kako si, šta radiš, dobro, i sad, lepo mi istehničio, lepo mi istehničio, pazi, lepo mi istehničio, znači jednu grešku, sinu, i kraj partije, odmah kraj partije, vrti, odmah kraj partije, da, bolji, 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 i lepo istehničio, to je to, baš lepo istehničio, good game, sir, good game, good game, good game, lepo istehničio, mora da priznam, odmah, vidite, čim napravite grešku, odmah vas kaznijete. Dobro, rematch, welcome to stream, sir, good game, sir. Odmah te kazni, sunce ti poljubim. Znači, moraš, mora se uhvati za tikvu s ovim likovima, brati. Baš mora da se uhvati za tikvu, što se kaže, da razmisliš šta ćeš da igraš, jer ovi igraju, izuzetno jako igraju. Dobro, španska partija. Dobro, ajde, prijatelj, ćeš možda maršala dođiš. Ajde, prijatelj, ćeš možda maršala dođiš. Dobro, D6 moram, igrali su mnogo puta, su igrali LD5. Vidiš, ceo svet igra LD5, to je loš potez, dajete svoju jaču figuru, dajete. Nisam baš najbolje razumeo, ali nikad bolje nisam stavio. Nikad bolje nisam stavio, dobro, rock and roll za kućni savjet, se ideo na F6. Nikad bolje nisam stavio, brate, pazi, dva lovca, cela tabla moja, brate. Ovde nešto nije u redu s ovom pozicijom. Cela tabla moja, dobro.
A4, B4. Dobro, to smo se sve složili. Ja 5 ćušnem. Ćušnem A5, prijatelj. Ćušnem A5. Ili LF5, pojedeš, ne A5. Ne, onda će dostane. Onda će dostane na ovaj, na, ima crnog lovca. A5 ću definitivno dodiram, pa nek sve izgore. Dobro, s idejom LF6. Sa idejom, a sad ne smijem, ne LF5. LF5. LF5, SF6, dame F6, tope 8, promijenimo celu tablu. Neša, došao kao, gde si zemljače? Znači, definitivno, lovac F5 i na SF6, dame F6. Ajde, brate. Ajde, brate, imeli tu poziciju da igramo, da vidimo kako dišeš. A, tvrdo, prijatelju, tvrdo. Tvrdo, moj prijatelju, tvrdo. Da promijenimo celu tablu, prijatelju. Ovi će dostanu na belom, to će biti problem. Pojedem. Da li mogu da pojedem? Ne mogu da pojedem. Uff, težak za saradnju, sam četi i poljepim. Pojedem i dana D7. Hajde provamo tu liniju. Hajde očistimo celu tablu, brate. Gde si sa IG-a, kako si, šta radiš? Dobro, sa idejom ovde. E, već sad već imam šanse. Sad već, prijatelj, imam šanse da te vodim u more. Visiš ovde. Da, dao si ovak. Pazi, dao si ovak. Prijatelj, ovu ću da uzmem, dobro. Čekaj, stani LC3. LC3. Top ti nema de, brate. Top ti nema de, prijatelj. E, sad su vati za tikve. Sad se, prijatelj, moju vati za tikvu. Top ti nema de, za početak, top ti nema de. Čekaj, kako da izventiram, jete. Pozdrav za sve ljude. Pozdrav, kakav vremi, prijatelju, na pora se spremi. Pojedem i to B8 i na topa 5 B3. Ćušnem i predaš tu partiju odmah, tako. Simki je došla kao, znači pojedem i to B8. I na topa 5 ćušnem B3. Šta ćeš da igraš ti? Na to ćušnem B2. Ćušnem B2, brate. Imam tu i da siđem do reke. Dobro, ovo moram. Dobro, i ovo moram. Visiš tu. Na topa 5 B3. Uuu, prijatelju moj. Baši tu džubre, prijatelju. E, sad možda igramo. Sad, prijatelju, možemo ti da igramo jedno kolo da opletemo ovde. Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga istehničimo ovde? 1, 2, 4, 5, 3, 5, 7. Prijatelj, 1, 2, pešaka više, samo da ti javim. Prijatelju moj, koje su ti patofne broj? Kako istehničiti čoveka? Good game, i samo... Neću da menjam lovca, jer mu top ne radi. Prijatelju, neće da menjam lovca jer mu top ne radi. Možda si u pravu, možda treba promeniti lovca. Možda treba promeniti lovca, ako promeni top, tu i puči i ovaj, brate. Pade i ovaj zemljak je. Biće, dođi mi zemlja, čepivo. Kako da ga istehničim, sunce ti poljubim, kako da ga istehničim? Kako možda tu, da bacim ovo malo drljo što imam. Ne. Znači tu, top ne može izađi, prijatelju. Ako pojedeš ovde, tu. I pojedemo ovde, ali tako? Ali tako, prijatelju. L5, pojedem. Vrati topa tu. I možemo još 200 poteza da se igra. Ali dobro, to izgubi na poziciju. Valjda izgubi na poziciju. Aleksa, nije došao na kanal, desim neće. L5. I priđem kraljem, samo dotle i to je to, ali tako? Čekaj, samo polako. Ako stanem tu topom, on će tu lovce. Visi ovde. Dobro. Ajde, da promenimo neko drvo, prijatelja. E, tako te volim, prijatelja. Tako te ludo volim, ali reči dve. Dođi mi zemljače kod ekijeti. Čekaj, stani, top ti dalje nema del, tako? Da priđe malo, ajte. Prijatelju, čekaj, stani da priđe mi jedno 35.000 puta, je. Priđi, Dejane, sad ti igraš, ajte. E, sad ti, prijatelju, možeš da odigraš još neki potez. Dobro, čekaj, stani... Čekaj, isto mi da razvučem pitu što se kaže, prijatelju. Prijatelju, G6, dobro, drži vodu, Aleksa, Luka i tako dalje. Čekaj, isto mi drži vodu. Gde si, zemljače, kako si, što radiš? E sad, prijatelju, možemo da popričamo ti o nekim pozicijama. Jeli, prijatelju, moj dobro, ide kralj ovde i ćušnem ovog ovde, ali tako? A što ne, tu i pojedem ovde, vete. Ali ima L3 da me zeza. Čekaj, samo polako. Čekaj, stani, prvo da priđem. Dobro, jel znaš kao je prednost vlasnika stila kad zakasne na posao, kaže auto se pokvario i svi mu poveraju? Pa to si upravo, prijatelj. Prijatelj, da si upravo, jesi. Hoću tu pa tu u nekim pozicijama, samo da ne previdim ovog ovde.
prijatelju, uzet ću ti ovog ovdje. Prijatelju, uzet ću ti ovog ovdje. Prijatelju, uzet ću ti ovog ovdje. Nemoj da misliš da neću. I sad pojedem ovdje, jel C3 ga zakucam i to je to. Mislim da je to to, prijatelju. To je kraj partije. Znači da pojedem ovdje i stavim lovca ovdje i to je to. I D5 ćušnim i nemaš gdje da prođeš, top ti ne radi. I znači pojedem i priđem kraljem i zakucam ova dvojica ovdje. Da li mogu tu poziciju da dobijem brate ili je? Da li mogu, znači da pojedem ovdje, pojedem i LC3, inak tu, kralj D3, D5, ćušnem brate. Pazi, top nema D brate, top nema D. Totalno dobijena pozicija, pazi, totalno dobijena pozicija. 3, 4, 3, 5, 7. Znači pojedem i top ovdje brate. Zakucam te i kraj partije, D5. Neću da mrdim i samo priđem kraljem, ćuštem tu, ali kako da dobijem tu poziciju? Ja sam sve složio, onda ću lako da dobijem. Trčim na drugu stranu, tako. Trčim na drugu stranu i trebalo bi tu poziciju da dobijem. A brate, Mateo je došao kao, gdje si zemljače moj dobri? Gdje si moj dobri zemljače? A zašto bi ja to radio? Lako usina, alko, gdje si zemljače? Pa evo, gdje mogu da budem prijatelju? Gdje mogu da budem prijatelju? Čekaj, stani. Ovaj ti je prijatelju izuzetno jaka figura. Dobro, priđi, ne smeš tu zbog šah i pojedem ovdje, dobro? Čekaj što mi da priđem još jednom. Znaš kako se kaže prijatelju, priđi. Znaš kako se kaže prijatelju, moj dobri, priđi. Znaš kako se kaže priđi. Znači sve figure mora da rade. Kako? Ne, hoću tu i tu prijatelju. Izvini prijatelju, hoću da te vodim na more, brate, moj dobri. Hoću da te odvedem na more, brate. Stane, ja ću da te vodim na more, eto. Prijatelju, to možda promenim, ali jednog dana, eto. Znaš kako se kaže? Jednoga dana, prijatelju. Čekaj, stane, da ćuštam ovo, valjda mogu da dobijem ovu poziciju, valjda, eto. Valjda, prijatelju, mogu da dobijem ovu poziciju, valjda, visiš tu, eto. Prijatelju, šah išao dakle. Prijatelju, šah išao dakle, eto. Tu i ovdje visiš, ali tako? Ali tako, prijatelju, visiš i ovdje, eto. Nemoj da misliš da tu neću da uzmem. To ti možda uzmeš, pojedem ovdje, isteram dvojicu na vrat, dobro? Dođi mi zemljače, prijatelju, jedan, treba mi jedan da amisajte. Izvini prijatelju, treba mi da amisajte, gdje se zemljače? Prijatelju, daj mi još jednu da amisajte. Kokamo kokice. Čekaj, stani da amisa, hoću prijatelju da amisu. Da amisa? Hoću prijatelju da amisu i sad ti igraš. Prijatelju Svirko, prijatelju Mirko, prijatelju Slavko, hehe, pivo, prijatelju pivo je, pa pivo, mi volimo pivo. Sad su vate za tekvu, sad se prijatelju vate za tekvu, ti svirnem odavde jedan, sad vidim kako dišeš, jedan. Samo prijatelju, da vidim kako dišeš, da ja ti svirnem još jedan, jedan kako dišeš, treba mi za novine, jedan. Sad ti, ajdeš neki potezi, znaš kako se kaže prijatelj, još neki potez, good game, sir, good game. Vodio sam te na more, moj zemljače. Good game, sir! Dođi kod dekija, bre, na podešće lapa, bre. Au, brate, mili! Top 100 na 2, sve vreme, loša figura. Kako treba da igrate protiv loše figure? Ovako. Kako treba da igrate protiv topa koja je loša figura na 2? 200 poteza, čak i stani. Good game, sir, fan, čašaj pa pilotne. Sad ide, ne, nije. Da li ide sad na kamura, jete? Sad ćemo da saznamo, jete. Malte, ne, no šta ti kaže. Sad ćemo, 92,7, brate. Rengla, sine, radila za sve pare. 92,7, jed. On je imao 86,4, ja sam imao 3 grade, 33 best, 21 excellent. Au, brate, mili, Rengla radila za sve pare, brate. Rengla radila za sve pare, brate. Koja si ti mašinerija, brate. Pa šta ti kažem, Beljmeč, šta ti kažem, jed. Koja si ti mašinerija, dobro? Koja si ti mašine, jed. I tako dalje, jed. Čekaj, stani, ja pričam da sam ovu poziciju gledao, radio, analizirao i čovjek mi nije verovao, brate, razumeš? I lepotica grada, brate. Pazi, sve best, CB6 i te revozi dalje, brate. I pogledaj ovo, brate. Top, sve vreme, znači, loša figura. Ovu poziciju treba da slikate. Lovac drži, ne može top, nema top deđeđe. A ovo, 38, sa tim jednim preciznost temperatura, zovite po... Kao, došem kao... Znači, figura koja ne radi, sve vreme smo igrali na topa koji ne radi, kao što vidite. Dobro, i čekaj, stani, naravno, sa idejom L5, da promjenimo po jedno drvo, utefteriši zemljač, ova treba da se utefteriši.
ovo moj dobri zemljače treba da se utefteriše, kako treba da igrate protiv lošeg topa. Pozdrav zemljače, pozdrav za sve ljude, poput mene za one koji distraću s mene. Gricko, nisam vidio, znaš kako se kaže, Gricko, hvala, nemojte da bacite drve kamenje, čuvajte sve za sutra i za prekosutra, molim vas. I naravno, sine, kad si jači promeni celu tablu i dvojice na vrata i dok nije, 39 pa više, da, sve super, pivo, eti. Pivo, zemljače, good game, ovde pucalo za sve pare, brate. Ajmo, bot, nakaj, sad ćemo